Zašto ne bi pitala svoju zebrastu prijateljicu da li zna nešto? Sekora! Iz svog doma morala sam da pobegnem. Šuma je postala previše divlja, čak i za mene. Znaš li možda zašto se ovo dešava? Plašim se da je ovo tajna i za mene. Ali, možda imam nešto što bi zajedno sa čarolijom? Evo ga. Nisam smela da ga upotrebim. Rezultat bi bio strašan. Odgovara samo na alikornsku čaroliju. Princezo Twilight, možeš da pretvoriš napitak iz ljubičaste u belu. Jedan gutljaj i vidjet ćeš zašto je na nebu i dan i noć. Izgleda da nije uspe... Gde sam to ja? Ni korak dalje. Princezo Luna! Ne razumem. Gde smo? Zašto ste ti i Celestija nestale? Zar si stvarno očekivala da mirno sedim dok ostali uživaju u tvom dragocenom svetlu? Dragocenom svetlu? U Ekvestriji može postojati samo jedna princeza, a ta princeza ću biti ja! Ha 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 ha.